Nastavljamo jutarnji program. Naš gost je gospodin Mrkonjić, nakon što je hospitalizovan usled upale pluća, iako su svi testovi na COVID bili negativni. Milutin Mrkonjić se nalazi na kućnom lečenju. Kako se osjeća, kako slavi najradosniji hrišćanski praznik i da li je Ana Bekuta najbolja paziteljka, kao i, ja dodajem pitanje, šta je pričao sa Borisom Tadićem dok su zajedno delili bolničku sobu ovoga jutra? Milutin Mrkonjić i Ana Bekuta. Dobro jutro. Isto se radi. Vajstino se rodi. Ćao. Kako ste? Imam kritiku na tebe odmah. Može, pucajte. Gledao sam kad sam došao kući emisiju od 1. januara ujutru. Dobro. Fenomenalnu emisiju. Slavko Banja s Merima njegovim, Sofra i ja. I Guta moj drugi i ti. I ti sećaš da je najlepše scene kad ja razbijam dve čaše. Nisu isečene. Malo pre te slušam da si televizija otvorena, pričaš i o prisluškivanjima i tako da. Pa pusti da deca vide kako se stvarala ova zemlja. Čaša, muzika, to je sve sastavni deo života. Prikladan trenutku u kome živimo i radimo. Nisam sekla, samo da znate. Čekaj da ja završim mnogo. Sresni praznici tebi i mom drugu Guti i sve najlepše u Božiću i Srpskoj Novoj godini. I molim te, odmah najdublja zahvalnost. To je moje najveće iskustvo u životu. Svim lekarima i osoblju Kliničkog bolničkog centra Dragiša Mišović, gde sam bio hospitalizovan, na čelu sa profesorom Đukićem i divnim jednim mladim lekarom Dragišićem. Sa divnim sestrama i divnim ljudima koji se bore i živote svoje žrtvuju samo zarad nas pacijenata. I moramo ih slušati i moramo ih pomoći, ne smemo se družiti, moramo staviti maske i skinuti tu koronu zemnog reda. Toliko od mene za početak. Kakva paljba, pa vi vidite kako je meni s njim. Ja sam sad htela da kažem, Ana, da vi toliko dobro izgledate, da ja samo gledam u to kako vam dobro stoje naočari, koliko ste lepi. Hvala lepo, Jovana. Ali stvarno jeste, i u poslednje vreme izuzetno dobro izgledate, stvarno svaka čast. Iskreno vam to kažem. Ja volim kad vidim lepu ženu. U nekim godinama svi mi dobijemo lica kakva zaslužujemo. Jao, kako ste to dobro rekli, Ana. Koliko je to duboka misao? Šta, ja sam zbog toga ružan što sam ružan? Kako ste zaslužili, tako ste i dobili, lepo reče Ana. Ne bi ja tu ništa dodala. Evo Gutu na telefon. Nemoj da diraš mog Milutina, bre, pusti ti sad hvališ Anu. Hvali Šanu, ispade ona procvetala od kako se Milutin razboleo. Tako je, to je obično tako. Zato si mi žurio se vratim, Guto, bre, jer klinci rade tu. Pa vidi, Milutin, ja jedva čekam da dođeš, ali ovde postoje bez tebe neizdržljivo. Pa vidim, ali mora se razbije neka čaša. Pa slušaj... Mora peš oni da plati nešto, pa ne može. Pa da je kopa bila dobra, priznajem. Nije sečeno, Milutine, nije sečeno, lepo se čulo. Čulo se, ali nije snimljeno. Pa nije snimljeno. E, to je do miksera, to nije do nas. To nije bilo do nas. Zakasnili su, Milutine. Kaži nam, Milutine. Talentovana je ona, Guto moj. Ljudi, mi smo dobro. Moja novogodišnja želja se ispunila da Milutin za Božić bude za porodičnim ručkom, za stolom. I to se tako juče i desilo. Ja sam zahvalna na tome. Bio je jedan mini, intimni porodični ručak. Nema velikih druženja. Tako da smo lepo proveli dan. Jako sam zadovoljna i ispunjena. Milutine, znaš šta je pozitivno posle našeg druženja onog? Što sam im objasnio šta je DASA. Pa usvojeno je trenutno umjesto DASA Milutin. Hvala, duša moja. Ja ne znam, ja moram Milutinu da prenesem da se povela priča ko je veći frajer u politici, Šešelj ili Milutin Mrkonjić. I onda je Šešelj rekao... Da li ima tu dileme? Pa Šešelj je rekao da je Milutin koristio one vremenske intervale kad je Šešelj bio u zatvoru da odradi posao koje je trebalo da odradi, jel? A ti me uporno tvrdiš, guraš u politiku, sine bre. Ja? Taman posao, ja sam na terenu žena, gospodine Mrkonjiću, ali imam sad baš pitanje kad ste spomenuli politiku. Ja sam ti u toj emisiji rekao šta žene vole kod mene najviše, ali to sad nije bitno toliko. Da, nećemo sad o tome, da. Lako ćemo sa ženama. Ne, volele su. Dobro, i dalje volete. 2-0 za Anu tu. Guto, bradio sam i zagrenu, čak i kod Dačića, to bi se posebno svidelo. Pa vidi, Milutine. Objasnio sam, mada sam mrgodio celo vreme, nije mu bilo nešto, nije bio zadovoljan. Milutine, jedva čekam da dođeš ovamo.
Ajde o metrovu, napravite emisiju o metrovu da priča o metrovu. Nemoj o politici više, molim te. Pravimo emisiju o metrovu, Čimrka bude mogao da dođe. Jeste, pa ja sam spreman i danas. Dogovoreno. Evo već sledeće izdanje, Mrko, pričamo samo o metrovu i radimo priču o metrovu. Samo da uspostavimo vezu, jer imam gospodina Mrkonjića da pitam još nekoliko pitanja. Jel imamo Skype? Evo, za koji minut? Guto, kako ti se čine Mrka i Jana kao par? Ma, apsolutno bre, mislim, stvarno par excellence. Da. Ana je nekako mirna. Evo ih, to! I ljudi ne znaju da slušam. Pričamo na Skype. Joco, slušam te, pitaj Jocko. Pitanje je sledeće. Snimljeni, idemo uživo. Uživo! Nisam čuo pitanje. Ja moram da kažem gledalcima da ponovim ovo što Ana rekla, tako je, ovo je uživo program. Jutarnji program Happy televizije ide strogo uživo i traje radnim danima od 7 ujutru do 1 popodne. Dakle, čist informativni program, subotom i nedeljom je do 12 sati, tako da gledalci će imati priliku da uživaju jer su zaista rejtinzi izuzetno visoki. I sada, dok razgovaramo sa vama, smo drugi po gledanosti. E sada, hoću da pitam gospodine Mrkonjića nešto. Interesuje me šta vam je rekao Boris Tadić u bolničkoj sobi i kako je to izgledalo, mislim. Boris Tadić je predsjednik države bio. Tako je. U mandatu kada sam ja bio član te vlade, ministar infrastrukture, odnosno saobraćaja, na svu sreću on sada dobro izgleda i oporavlja se dobro. On je imao koronu pa se vratio čovjek nazad, ali on je jedan vaspitan, ozbiljan momak. Ja ga izuzetno cenim i poštujem. I mi smo tamo u bolničkim kuloarima, kad smo imali mogućnosti, jer je disciplina vrlo stroga, što je naravno vrlo važno za tu ozbiljnu bolnicu i za tu ozbiljnu bolest, razmenjivali samo šale i dogodovčine iz tih naših druženja za vreme naših mandata u vladi, odnosno u Republici Srbije. Je li istina da ste spasili jednog pacijenta koji je iskliznuo iz ruku, čini mi se, kada je prebacila s jednog ležaja na drugi? To je bilo sice okolnosti, jer tamo stvarno ima dosta pacijenata koji silaze na taj skener. To je bilo dosta i bolničkog osoblja. I sestre nisu bili u stanju. To je jedan ogroman čovjek od 200 kila. Jedan simpatičan čovjek. I on je u momentu iskliznuo iz kolice i pao na zemlju. I stvarno Boris ga je podigao zahvaljujući snazi koju ima. I tu me iznenadio. Čak si povredio pomalo. Podigao i stavio kolica. To je bila prva reakcija i to je dokaz kakav je Boris čovjek. Jasno. Milutine, kaži ti nama kako se ti snašao s ovim osobljem. Osoblje je fenomenalno. Ja sam odmah dao izjavu, pa su videli po tome da baš nisam najteži bolesnik. Preživeo sam. No, ta deca su toliko zakopčana da ne mogu da vidiš ništa se emociju. Neki, ja često... Oni aludiraju na moju pretnju sa Twittera, gde kažem, razgovarat ćemo o lepim medicinskim sestrama kad dođeš... Pa nema šansi u tim uslovima. Moj Guto, nema šansi u tim uslovima. Ta deca su toliko skoncentrisana na posao, toliko su predana na tom poslu, da je to stvarno posebno. To je najveće moje životno iskustvo. Ponavljam, ja sam prvi put u životu proveo jednu noć u bolnici, odnosno koliko sam bio, 5-6 dana u bolnici. Tako da je to za mene bilo toliko impresionirano. Bio si večnost. Apsolutno. Ne, ne, pa to je impresioniralo. Njihov odnos prema pacijentima, disciplina krajnje stroga, to je ozbiljna bolnica COVID. Još jedan put čestitam profesoru Vladi Đukiću, mom prijatelju, koji je stvorio jedne uslove da se pacijenti tamo osjećaju stvarno krajnje sigurno. Ja također koristim priliku da se zahvalim osoblju bolnice Dragiša Mišovića, onoj divnoj deci koji su predano radili svoj posao. Na koji način? Vratili mi Milutina. Ali na koji način će da se zahvališ deci? Deca traže... A biće to jedno druženje za njih sa pesmom i muzikom. Da. Tako je, kad dođe vreme... Mi ćemo to organizovati. Oni su služili mnogo više, ali s naše strane toliko. A objektivno, Milutine, imali su i privilegiju da se brinu o takvom Dasi. Hvala, Guto, ali nema tu Dasa. Kad smo u bolnici, podsjećao me mnogo i na vojsku, onda disciplina, nema diskusije. A ima tu minuli rad, Milutine. Pa dobro, ima minuli rad, ali ta deca to u tom momentu nisu gledala. Oni su gledala samo naloge svojih lekara, besprekorno izvršavale sve to što su lekari davali kao zadatke. I svaka čast, još jedan put, zahvalnost moja do kraja života svom osoblju bolnice Dragiša Miševića. I mi im se zahvaljujemo što ste lepo negovali. Pa i vama takođe. Ali ja ne mogu da završim razgovora, da ne pitam, da ne kažem pre svega da postoje žene koje su verne samo jednom muškarcu. I nije stvar do muškarca, nego je stvar do žene. Tako da 3-0 za Anu Bekutu. 3-0 za Anu Bekutu, da. Ovoj pristup mi se sviđa, da znaš. Da. Malo si odrasla za ovih 7 dana, koliko to nisam vidio, 8 dana. Pa trpela sam uticaj ozbiljnih Dasa.
Samo nemoj više da sećaš kad razbijam čaše moje. U biznis smislu, na to sam mislila. Ali imam pitanje, evo, za Anu. Ana, ko u vezi kosi, a ko vodu nosi? Ja, pa to je kod nas ona rad oplemenjuje posmatrača. To je moja životna deviza. To je njegova deviza. On uglavnom voli da posmatra sa strane, ne uključuje se ni u kakve kućne poslove, to odmah moram da vam kažem. Uglavnom, kuća stoji na ženi na ovim prostorima na Balkanu, je li tako? Pa, kako kod tako koje? Tako je to kod nas. Da, tako je to kod nas. Kad kaže Ana ovo što kaže, rad oplemenjuje posmatrača, bio sam mladi inženjer na jednom gradilištu dole na Baroškoj pruzi, 2-3 radnika stoje sa strane, ali celo vreme. Ja prođem 3 puta, oni opet sa strane. Kažem, deco, pa treba da radimo. E, kaže inženjeru, rad oplemenjuje posmatrača. Ja se u kući pridržavam toga i u kujni može samo jedna žena da radi. Ne može 5 i ne mogu muškarci. Stalno kritikujem malog Branka, on dođe pa sprema, naučio da sprema. Branko, kažem, sine, je vaspitan, deco. Branko, ma nemoj, muške ne, poslove on radi. On sprema, on skloni svoj tanjer kad ruče. Ja sam tu staromodan. Da, ali meni je... Bravo, Milutine, podržavam te apsolutno. Da, zato. Guta voli domaćice, naravno. Da. Takvi je sve manje. Da, ali Guta podržava i ovu drugu opciju, da žena ne bude domaćica, ali da delegira, je li tako, Guto? Pa dobro, to je iznuđena varijanta. Pa dobro, to je stvar dogovora, pa naravno. Ta mi se varijanta jako dopada, delegiranja. Verujem. Da žena kaže... Ovo može, ovo ne može i to. Ali ne mužu. Ne mužu. Budi precizno. Jovana, da ne ostanem nedorečena, u našoj kući dogovor kuću gradi ipak. Mi se ipak dogovaramo oko bitnih stvari, a ove... Pa ne može sve Miluti sam. Pa ne može sam. Bravo, Guto. Bravo, Guto. Jedva čeka da počne da peva. E, sad sam baš to htjela da pitam, kada je pevanje u pitanju. Ana, čini mi se da pevači, kao nikad do sad, kad ih mi novinari pitamo, jel vam nedostaje posao, oni kažu, jedva čekamo da pevamo. Da smo znali da će ovo da se dogodi, nikad ne bismo rekli, umorni smo, ne možemo. Kako se vi osjećate? Pa ja isto tako, to mogu da potvrdim, to što kažu moje kolege, jedva čekam da uzem mikrofon i da ovu... energiju, ljubav koju sam akumulirala za sve ovo vreme nekako ispoljim i podijelim sa svojom publikom i moj koncert solistički prošle godine nije održan, ali... 35-godišnjice. Da, pala je u 35 godina mog rada, ali ja se iskreno nadam da ćemo se družiti 23. maja. Boga mi i mi se nadamo, dolazimo obavezno na taj koncert kada bude bio. Još nešto što sam htjela da pitam za kraj, što mi je onako bilo intrigantno, to je da je Milutin je rekao kad je gostavao ovdje u emisiji da ste vi jedina osoba koja iz sveta muzike i estrade koju nije poznavao. Da li, gledajući vaš život, kada sve onako pogledate malo unazad, kada zastanete, kada imate vremena da preispitate sebe i svoje postupke, da li mislite da sudbina uvek unapred ima dogovorene susrete ljudi pre nego što mi to pomislimo? Mislim. Mislim da ništa nije slučajno, da nam je s rođenjem sve zapisano i da to ide tim redosledom. Da. I da sad zaista ovako imate jednu predivnu vezu, jedan predivan odnos, koliko beše? 9 godina, je li tako? Sad će u februaru biti puno. Previše, bre, Jovana, previše. Punih 9. Mora da me menja, da traži manje. Previše, Joca, 9 godina, pa znaš šta znači to? Ima ona jedna izreka, ideš dilje, nađeš krivlje, gospodine Mrkonjiću. 4-0 za Anu Bekutu. Ne, čudo me nisi pitala, očekivao sam pitanje i dok sam bio u bolnici, da li to pravimo, Tadić i ja, koaliciju, COVID koaliciju. Čudo me to niste pitali. Jer je bilo puno novinara koje je to interesovalo samo sad od kako sam izišao. Pa COVID koaliciju, boga mi, to bi bio spoj onako dva dobra frajera u politici. Pa vi ste u stanju i to, ali moram da vam kažem da tu nema problema nikakvih. Predsjednik države je zvao i meni i Borisa i svaka mu čast, interesu za naše zdravlje. Tako da, a Boris je jedan stabilan čovjek, ozbiljan čovjek i mi u takve stvari, barem ne u ovim uslima, ne bi ulazili. Pa normalno, politika je jedno, biti čovjek je drugo. Neka mirno spavaju svi koji se plaše te koalicije. Milutine, ne računaj ovo 4-0, sudija je bio pristresan.
Ne može, ne dam ja. No, sad ću da smislim nešto. Ovo su bili izmišljeni penali. Da. Hvala vam puno na uključenju. Jel imamo još koje pitanje? Guto? Pa samo da pozdravim i Anu, gospođu Anu i mog Mrku i da se nadamo da ćemo uskoro se družiti ponovo. Tako i da, i zapevaj nešto. I može za kraj nešto? Zapevaj, šta ti voliš, kaži šta voliš. Ja volim Zavolehte ko nedelja vojnika. Zavolehte ko nedelja vojnika i vojnik nju. Ti svoj džep pun slika, zavolehte, jer ko te ne bi voleo. Bravo. Hvala vam puno. Hvala vam od srca što ste izdvojili vreme da govorite za Vikend jutro na Happy-u. Hvala Ani, hvala Milutinu Mrkonjiću koji su zaista prijatelji ove televizije. I slušaj malo Gutu kad se razvijaju čaše. Gutu, da. Hoću, naravno. Dobar je Guta. Hoćemo da uvežbamo ti i ja, Milutine. Već smo uvežbali, ti imamo tandem snova, bre ti ja. Da. Imamo Teradek, naša koleginica Ana Mirović je na terenu. Ovo je odlično uključenje. Zašto? Jer mi sada otvaramo temu koja je vrlo intrigantna, a tiče se Petrinje, prokletstva Petrinje i mračnih zločina iz prošlosti. Da li se Hrvatska zbog toga trese? Otvaramo tu temu, ali idemo prvo na uključenje kod moje koleginice Ane Mirović. Ana, dobro jutro, izvoli. Jovana, za početak, izuzetno mi je zadovoljstvo što mogu da čujem da je gospodin Mrkonjić dobro i da se vratio kući i mislim da je ova godina počela možda malo bolje nego što smo mislili da hoće. Ono što u nastavku programa jeste važno reći da je organizovana jedna sjajna humanitarna akcija sa učešćem naše profesorke Danice Grujičić, koja je dosta toga uradila za ljude u našoj zemlji, a sada radi i za neke mlade ljude van naše zemlje. O tome ćemo pričati sa Brankom Antićem. Branko, zemljotresi u Petrinji i Sisku pokrenuli su i niz nekih zemljotresa koji su ostavili utisak i na neka mesta van same Hrvatske. Kada je u pitanju Bosna, dogovorili ste se i napravili jednu sjajnu organizaciju sa profesorkom Danicom Grujičić. O čemu se radi? Pa ta organizacija je krenula pre nego što se desio taj zemljotres. Fondacija za mlade profesorke Danice Grujičić je krovna organizacija koja je pozvala nas više humanitarnih organizacija, koliko iz Srbije, tako iz Republike Srpske, da se udružimo u jednom projektu za našu decu, da skupimo 100.000 SMS poruka na 4334 i da za taj novac koji prikupimo zajedničkim snagama izradimo neke kuće na Kosovu i Metohiji, u Hercegovini, Republici Srpskoj. Ali sad, kako je ova situacija kakva jeste, onda smo odlučili da te kuće budu tamo u Kostajnici, u Republici Srpskoj, jer je tu jedno 15 porodica ostalo bez svojih domova. Tako da ovaj zemljotres je uticao i na Republiku Srpsku, tako da ćemo prvo da pozovemo ljude dobre volje da nam se priključe ovoj akciji u kojoj ima 50 humanitarnih organizacija. Svi smo se skupili oko jedne i imamo taj cilj da skupimo 100.000 SMS poruka. Ne mogu da izbjegnem, a da ne pitam, odlaskom u Hrvatsku sad za vikend i za nas, imali ste priliku da vidite kako je stanje u srpskim selima oko Petrinje, oko Siska i generalno u celom području Hrvatske. Mnogi su se uključili, ne samo iz Hrvatske, nego i iz okolnih zemalja, da ne kažem iz celog regiona, iz dijaspore. Kakav je vaš prvi utisak bio kada ste posjetili srpsko selo u Hrvatskoj? Pa prvi utisak je bio katastrofalan, zato što ni jedna kuća nije ostala cela. Niko ne može da prenoći ni da boravi u tim kućama, u tim srpskim selima, okolini Gline. Mi smo bili u Majskim Poljanama i Vlahoviću, nego svi su prinuđeni da van kuća spavaju prvih par dana. To su bili neki senici, šupe, magacini. Posle toga su dobili neke šatore, kamp prikolice, kontejnere, tako da im je život dosta otežan. A do sad je bilo preko 140 potresa. Tako da sad neki seizmološki stručnjaci kažu da je taj deo Banije pomeren od 15 do 20 cm ka istoku. Branko, o ovoj humanitarnoj organizaciji i ovom okupljanju oko nekih dobrih dela pričat ćemo u toku sledeće nedelje i u narednom periodu. U nastavku programa tema će biti Petrinja i sve ono što se dogodilo u okolini Siska i Petrinje, ali ne možemo da ne spomenemo da se ovom nemilom događaju nije moglo nikako stati na put, da nismo mogli kao ljudi ništa drugo da uradimo osim da budemo
čovek čoveku i ljudi ljudima u situaciji, ne birajući koje nacionalnosti i koje državnosti, da kažemo. A verujem da se iz usta u usta, kako narod kaže, dosta reči prenosilo i da vrlo dobro znamo da u Hrvatskoj nije bilo nikakvih problema oko toga ko je čiji, već da je pomoć išla velikodušno i da i dalje traje. Hvala, Ana, puno na uključenju. Za Viking jutro na Happy uključila se naša saradnica, novinarka Ana Mirović. A mi smo i dalje prva komercijalna televizija po gledanosti, prvi jutarnji program po gledanosti kada su komercijalne televizije u pitanju, sa 11 šera, a državna televizija ima 14,4 šera.